Наш, добродошли на наш новый видео. Это я сам бил в шопингу, а так речи, доток су малыша и супруга били дома в топомене. Ужасно хладно, ужасно. Мене занима прво овај пакет от ЕМО. Сад ћемо ми видеть шта смо овај тут добили. Nadam se da neću sve razočarati. Smrdi gadno. Smrdi užasno gadno. Ne sjećam se da smo samo više jedali. Ne moram proglasiti. Naručili smo nekakvu, ajmo reći, stavicu, neki bok, vrste rezanja, pa ćemo mi vidjeti na što to izgleda. Naručio sam jednu traku. Opa! Evo ne da gdje se ti. Pa dobro. Ajde sine, da tata okrene, pa da se vidi samo da tata. Tako je. Čekaj, da odmetnu to na sredinu, nekako mi baš nije to najbolje. Sad ćemo mi vidjeti šta to uopće sve je. Nima ni presne ni upati. Gledajmo mi prvo ovaj kutiju što je osno i zaboravim što je. Aha, kužim. Dobro, to je znači to kad smo naručili. Kužim što to je. Kužim sad što to je, to je onaj sat svjetloći. Dobro, njega neće otvarat. Ali zato ću ovo otvorit. Pa ćemo u tome probavamo, stavljamo. Dobro, evo, kupili smo ovo. I ovo bi možda bilo jako dobro. To smo kupili. Kupili smo jednu, ajmo tako reći, traku. Kažu 25 metara. To. I tu je traka. Vidim je ona. Ništa. Mislim da bi to bilo super. A probat ćemo, evo, gulit ćemo pa ćemo vidjeti. Gdje mi kutiju? A zašto je baciš na pod? Pa dobro, možeš i ti pogledat kutiju. Ovak. Daljinski. Sa USB-om. I dobra je stvar što su nam dali baš USB koji treba da ja ne moram spajati jer ja nisam baš vješti to. Ovo mislim... A, je. Ovo mislim da... I dobra je stvar, samo igrice su u pitanju, ali dobro. Ivane, budemo to postavili, bit ćeš i ti prisutan kad tata bude to postavio. To je navodno 25 metara, apsurdno sam uspio to nabaviti u Hrvatskoj, kad nema. Znači u Hrvatskoj nema trake, mislim ima, ali košta. Ko Sveto Petra Kajgana, jedino kad bi mogli. Jedino kaj bi sad mogli. Kad smo već u kadru. Dajde, ja nisam cijeli tako izrezan ko da sam pao s tijel pitera.
sad već. Lako. Ne, ja vidim što tu uopće. To se gleda tako da, to da mačka orep gaži. Dobro. Znači ne mogu se... Ivane, dobro, smiri se. Ne, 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 Kega štepaš? Ja sam veseli dečko. Jel tako ima? Sad tu neću jer... Ako ide iz prvog puta, dobro. A sad ćete vidjeti, ja sam nešto kupio, ali to je za suprugu. Kaj vam reći, papira? Što da biš gleda? On je to, papira, super. Kupili smo super jedan punjač novi, da ovaj malo ne biti razbio. Da? Ej! Jedan punjač smo kupili. Znači, moj dragi prijatelj je to već papirao. Već je spakirao, a tu je adapter, dobro, super. Već je spakirao, pa ćemo vidjeti da li baterija to radi. Ima dva. Čućemo mi ništa, ali ja. Pa ću ja mi to... Mi će se ovo pred minije, će pogledat na pozor. Znaš ti njega. Dobro. Eto, ovo ćemo odmah tu spakirat. Da je jedan i to je dobro. I to je jako dobro spakir, jedan USB. To ćemo ga imat. Kupit će se nekakva bezvezna baterija. Možeš da i ono moju. Priključi se punjač. Nije do sada pisam na ovaj dobila. Da ti se ovaj potrebno. Možemo to da. Ne mora uopće biti u fazi. Pa, koliko radi, radi. To. To je sve. Eto, ljudi. Sad ćemo mi to sve to spremiti nazad. I još ću ja malo pogledat ovaj lonac. Ovi su se, Ivane, daj se sa beri. Pa pusti ga, neki se izneki na to. No tak, imam. Već s njim imam, pa što hoćeš ti joj? Da, sve jedan divlja. Da. Mora se joj malo naučiti. Smiriti. Dobro. Ako se pitate što je te upravo lupila, to je guralica. Lupila, to ima lupa guralicom. Digi je pa spusti pa lupi s njom. To je dobra stvar što su odmah i zapakirali bateriju. Eto, znači, kupili smo jednu bateriju, torbicu za bateriju, to je već moj prijatelj, evo tu ti je kabala baterija. Šta da ne? Da. Da. Dobro, mi došlo dobro, da mi to pogledam uspud. To mi inače... Ribeš. Koji ima svoju zaštitu, znači. A to je? Koji ima promijen... Dobili smo ulicu. I promjenjive dijelove. Da. Za ribanje. Jel ima da pomoći? Mislim da ima. Za šta je si da ima?
za ribanje, mislim, krompira, krastavaca, tikvica, sira, mislim. Ovo ne znam šta je. Da. Eto. Pazim ti se krenu. Aha. Oho, to ima da... Hej. Evo sad ćemo točno reći šta je šta. Jer na engleskom piše pa sam malo nesretna. Da se sad ne osramotim. Prijevod. Kažem iskreno, jedaj čekam to isprobati. Ne, to je vaš kredin. Ljudi, zatvaramo video jer Ivan se približava da ne bi mogli to nastaviti. A mi se vidimo u sljedećem dijelu. I lajkajte ovaj video i šerajte ga. Tako je. Jel Ivan, da se to tako. Vidimo se.